Poštovani slušaoci, zbog nezavisne orijentacije naše radiostanice radimo u otežanim uslovima. Snaga našeg predajnika je veoma drastično smanjena, ali možemo da kažemo da se u 3/4 grada Kule čujemo sasvim dobro. Najgori signal je u pravcu Vašarišta, obzirom da je naš predajnik zaklonjen Fragment centrom, kompleksom zgrada koji je viši nego naša antena. Ukoliko vaš prijemnik prima našu radiostanicu sa šumom, preporučujemo da koristite antenu na krovu ili ukoliko imate takozvanu prut antenu, odnosno teleskopsku antenu, onda pokušavajte da je usmerite nekako drugačije ili probajte da promenite mesto gde je vaš prijemnik. Želimo vam prijatno slušanje. Te odvesti Bosnu i Hercegovinu u pakao, a muslimanski narod možda u nestanak. Jer muslimanski narod ne može da se odbrani ako bude rat ovdje. Lijepo je biti živ, a biti mrtav nije lijepo. Angažovan protiv rata i svih ratnih huškača, ovom prilikom i na kraju koristi priliku da uživo jebater doktoru Pingvinu i doktoru Bulldogu aplauzi doviđenja. Daj mi snage, bolan.